Pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal. Hvala vam mnogo što pratite moj kanal, što gledate moje video recepte. Evo danas spremamo ovako jedno vrlo ukusno i jednostavno jelo. Ovo je duža verzija recepta, kraću verziju imate već na mom kanalu. I ova verzija je za sve one koji prvi put ovako nešto spremaju. Pa hajde da krenemo polako sa spremanjem. Od sastojaka, kao što vidite, potreban nam je crni luk, šargarepa, slatka paprika, krompir. Naravno tu idu bataci pileći. Od začina koristit ćemo začin C i ide zejtin. Pre nego što krenete sa pripremom, uključite rernu na 200 stepeni, dok mi ovo spremamo da se rerna lepo zagreje. Uzmete ovako jednu tepsiju, uzmete papir za pečenje. U ovom slučaju vidite da je papir malo uži, ja ću ovako da dupliram. Znači slobodno to odradite. Ako je i kod vas takav slučaj. Malo ovako rukom to pritisnite po tom donjem delu, ali ne brinite ništa, kada budemo stavili batake, sve će to da dođe na svoje mesto. Batake ne solimo, nego ih ovako jednostavno poređamo po dnu tepsije. Ovdje u mom slučaju ih ima 5, tepsija je malo veća, ali bataci nisu baš neki veliki, tako da znači uvijek gledajte koliko vam je tepsije da ne preterate sa kupovinom bataka ako ne možete sve da ih ispečete odjednom. Preko bataka stavite krompir. Uopšte nije važno kako će krompir biti isečen. Ja volim ovako na kockice da bude. Dodat ćemo crni luk. Onda šargarepu. Slatku papriku, koju možete da isečete ovako kao što sam ja isekao, a možete i na kockice, sve jedno. Znači. Onda dodat ćete, u mom slučaju, začin C, nemojte da preterujete mnogo. Ja recimo evo na ovu količinu stavio sam jednu supinu kašiku. I na kraju dodajte zejtin. I tu isto nemojte da preterujete mnogo, zato što će tokom spremanja, tokom pečenja ovog krompira i bataka, bataci će da ispuste malo softa, tako da nemojte da preterujete mnogo sa zejtinom. Malo to izmešamo. Skinemo ovaj papir sa ivica, znači da nam ne bi smetali. Ovakvi hleb, jednostavno rukom capite. Kao što sam rekao, rernu pre nego što počnete ovako već da spremate, da seckate jedan drugo, već uključite da se ono za tih nekih 10 minuta ugrije na 200 stepeni. Sad ćemo preko ovog krompira i bataka, evo ovako stavite, uzmete ovu foliju. Lepo to zatvorite. Ovo je malo veća tepsija, tako da moram ovako duplo da stavim. I kada to zatvorimo, ovi naši bataci i krompir idu, znači, u rernu, već zagrejanu na 200 stepeni, nekih 40-45 minuta. Evo, nakon 40 minuta, 45, zavisno, slobodno pustite malo duže, nije nikakav problem.
vodite računa sada kada skidate ovu foliju, znači izvadimo iz rerne, polako skidamo ovu foliju, vodite računa da vas ne opečava para koja je ispod folije. Ne vidi se ovdje baš dobro, ali krompir je već polugotov, znači on je već onako skuvan, tako da kažem. Bataci isto su meki, ali naravno mi ne stajemo ovdje, nego ćemo, sada kada smo već skinuli foliju, vratit ćemo tepsiju na još nekih 40 minuta u zagrijanu rernu na 200 stepeni. Nakon tih 40 minuta, evo vidite kako to bi trebalo otprilike da izgleda, izvadimo tepsiju, malo ovako promešamo gore i sad je važno da ove batake koji su bili ispod krompira, da ih ovako stavimo preko krompira. Znači polako vodite računa, to je vrelo sve. Uzmite ovako kao ja što sam uzeo dve viljuške i polako, znači, izvadite taj krompir, te batake, pardon. Bataci su sada, znači, mogu bukvalno da se jedu i ovako, da se konzumiraju, jer su oni skuvani, ali naravno mi nećemo da kuvamo batake, nego nastavljamo dalje. Ovako već polugotove, tako da kažem, vraćamo na još nekih 10 do 15 minuta u rernu. Nakon tih nekih 10-15 minuta to bi ovako trebalo da bude i to je već skoro gotovo, ali ja volim da i drugu stranu ovih bataka ispečem. Tako da ću da okrenem ovako batake i vratit ću ih na još 10 minuta. I to bi bilo to. Znači vrlo jednostavno i veoma, veoma ukusno. Hvala vam još jednom što pratite moj kanal, što gledate moje video recepte. Prijetno vam bilo i vidimo se u nekom narednom videu. Hvala još jednom, prijetno vam.